A mi sada malo moramo da se hvalimo. Stvarno, mi smo, ja moram da priznam, jedna od retkih zemalja u Evropi koja ima punjač za automobile koje idu na baterije, odnosno na struju. I naš kolega Cagić je otišao do Buban potoka da se uveri kako izgleda taj uređaj i kakve pogodnosti nudimo onim ljudima koji prolaze kroz našu zemlju i voze ovakve automobile. Dragi Deki i draga Marija, dakle, taj uređaj izgleda ovako kao što ovde vidite. Nalazi se u Buvanj potoku na mestu gde je nekada bila naplatna rampa na autoputu Beograd-Niš i odlučili smo da vam danas pokažemo kako to izgleda. Ovde nije velika gužva s obzirom na to da u Srbiji ima svega 128 električnih automobila, bar po podacima MUP, od čega 90 u Beogradu. Ali ćemo mi naravno vama ipak pokazati kako to funkcioniše. Ovde sa mnom je Darko Savić iz Puteva Srbije, koji su zapravo instalirali ovaj uređaj. Ja vam želim dobar dan. Dobar dan. I sada ćemo da napravimo uobičajeno televizijsko čudo. Sada će da nam dođe jedan plavi automobil na kome ćemo lepo da demonstriramo. Izvolite. Lepo ćemo da vam pokažemo kako to funkcioniše. Ja sam pomislio kada sam došao i kad sam video ovaj uređaj da je ovo jedno čudo, ali zapravo to funkcioniše. Hajde, Darko, da probamo da prikopčamo auto. Ovo je jedan od najmodernijih uređaja, praktično u stvari mogu da kažem najmoderniji uređaj za punjenje električnih automobila na svetu. Njime je jako lako jednostavno upravljati. Ovde postoji, znači, uputstvo kako se puni, postoji telefon za korisnike u slučaju da se oni ne snađu. Ja ću vam sad demonstrirati kako se puni električni automobil. Da, to ja mislim, da pokažemo mi to. Inače, ovaj aparat koji sada vidite je drugi na autoputevima u Srbiji. Prvi je otvoren pre izvesnog vremena kod Preševa u pravcu od državne granice prema Nišu. Ovo je drugi, a u toku je već instalacija trećeg uređaja koji će biti takođe u blizini graničnog prelaza iz Republike Hrvatske u Republiku Srbiju, dakle negde kod Šida, nisam siguran tačno koja lokacija. To će nam reći Darko, samo da sad izvede ovo što mora da izvede. Znači, ja sam već rekao da će treći uređaj biti kod Šida. Kakvi su prvi efekti instalacije ovih uređaja? Ima li automobila koji dolaze? Da, ima. Efekti su dobri, znači prvenstveno strani učesnici u saobraćaju pune svoje elektrovozila. To jeste bio naš cilj, obzirom da smo mi tranzitna zemlja, znači da veliki broj stranih korisnika koristi naše autoputeve, a kako bismo približili naš koridor kao najbolji, najprimamljiviji za njih, mi smo i uradili instalaciju ovih uređaja, znači oni se koriste. Instalirat ćemo pored ova tri koje ste naveli, jedan se instalira sad na Šidu, znači obzirom da su tu neki rad, on će biti pušten u rad u narednih dan, dva. Mi planiramo instalaciju još dva uređaja, to su ulaz iz pravca Mađarske, tačnije na čeonoj naplatnoj stanici Subotica Jug, i on će biti instaliran u sklopu završetka te naplatne stanice, a to je planirano krajem ovog meseca. Isto to radimo i na ulasku u Republiku Srbiju iz pravca Makedonije na čeonoj naplatnoj stanici Dimitrov. Puštenje te naplatne stanice u rad očekujemo krajem ovog, početkom narednog meseca, negde oko 1. septembra, i tada će biti pušten uređaj u rad i na toj naplatnoj stanici. Sad imam još jedno pitanje, ovde se nalazi stanica za kupovinu one elektronske naplate i imate takođe besplatan Wi-Fi. Hteo sam još samo da vas pitam gde u ovom trenutku postoji besplatan Wi-Fi na autoputima u Srbiji. Javno preduzeće Putevi Srbije u saradnji sa Ministarstvom građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, a u sklopu putne modernizacije, znači radi na instalaciji punjača za elektrovozila, imaćemo Wi-Fi imamo na pet odmorišta plus ovo mesto ovde, znači gde god instaliramo i uređaj za električno punjenje automobila, našim korisnicima je omogućeno da za tih 25 minuta koliko maksimalno traje putem ovih brzih punjača punjenje, koriste i Wi-Fi internet. Odlično. Darko, to su noviteti na našim autoputima. Mnogo vam hvala. Vama naravno ostaje da kažem da Srbija očigledno napreduje i u ovom smislu. Dakle, sve više novosti na našim autoputima i naravno sve bolje uslovi za one koji se autoputima Srbije voze ka jugu i ka severu i naravno ka zapadu. Evo, Marija Deki, aha. Ja se izvinjavam što prekidam, evo, mislim, ovo je stvarno slučajnost, evo, iza nas je vozilo Tesla, ja sam video, pretpostavljam da će stati da dopuni auto, tako da ukoliko vaši gledalci žele da vide turske registarske oznake,
Znači, nije namontirano uživo. Evo, to je to. Moramo da se odjavimo, pošto imamo rezervisano vreme koje nam polako ističe. Najlepše vam hvala i hvala vama što ste sa pažnjom, razume se, pratili ovu celu našu akciju ovde. Kako da ne pratimo sa pažnjom, Cagiću, hvala ti na svemu. Brka vozi Teslu, znao sam. Faza ili nula? Ja sam nula uvek, ti si faza. Jel sad slušao muziku na struju? Muziku na struju, nije, akustična. Fantastic band. Da se odšniram i Fantastic band.